Pritezanje radi vezanja Milovan Brkić Aleksandar Vučić izjavio je 17. oktobra u bezbednostno informativnoj agenciji odnosno skraćeno BIA koja je obeležavala svoj dan i 22 godine od osnivanja da nikada nije bio veći unutrašnji pritisak različitih spoljnih službi koje žele da skrenu put Srbije sa srpskog smera i naglasio da je put Srbije jedini dobar put Vučić je u obraćanju rekao da nikada nije osećao toliki pritisak iznutra dodajući za mene je gotovo nemoguće da izdržim taj pritisak Tiranin se ne pita koliko je tek nama građanima teško da izdržimo pritisak njegove bande kartela i ološa izbija, koji nam uzimaju crno iza nokta, pelješe i rasprodaju sve što je srpsko, uzimajući nam i nadu da će se i nama pružiti šansa da preživimo. Priteralo cara do duvara, kaže stara poslovica. Sećam se pokojnog Slobodana Miloševića, koji je kao i tiranim Vučić kundačio građane koji su protestovali godinama na ulicama, podnoseći velike žrtve. Isto tada kao i danas, njegove skutonoše i čankolizi odlazile su na zapad, trošili novac i provodili se, dok je novinarima opozicijnih medija i običnim pobunjenim građanima bilo skoro nemoguće da dobiju vizu. Sećam se reči tadašnjeg predsednika Billa Clintona i njegovih saradnika koji su Miloševića opisivali kao jakog čoveka na Balkanu. Tvrdili su na naše zaprepašćenje da je on faktor mira i stabilnosti u ovom regionu. Bože, kako se istorija ponavlja. Današnji tiranin Vučić i njegova desna ruka Aleksandar Vulin su i tada bili važni u Miloševićevoj vlasti i aparatu. Aleksandar Vučić je dolaskom na vlast po volji zapada tih službi koje ga, kako on kaže, priteču tako da mu oči iskaču, a umislio je da je bog sunca, kako tvrde analitičari obaveštajne zajednice Amerike. Uzeo je neustavno svu vlast u svoje ruke. Napao je na srpsku istoriju, kulturu, veru, a najviše na našu imovinu, teritoriju. Promenio je i veru, u rijadu je uzeo Muhamedansku. Proputovo je Vučić celom planetom, stavljao naš novac na svoje račune u velikim svetskim bankama, kupovao vile, posede, otvarao kompanije u Americi i ništa mu nismo mogli. Zapad ga je hvalio kao stabilokratu na Balkanu. Zamenio je Miloševića na poziciji jakog čoveka na Balkanu i faktorom mira i stabilnosti. To su govorili državnici, političari sa zapada i sa istoka. Kriminalističke policije i obaveštajne službe pratile su njegove krvave tragove. Tragove novca, oružja, prljave pare i njihovo pranje i sušenje. Išle su za tovarima narkotika koje su potom počele da plene i da njegov kartel vode bankrotiranju. Za vreme njegove tiranije Srbija je iznedrila 48 deviznih milijardera, 16.000 multimilionera, to su zvanični statistički podaci Eurostata. Potpisivao je Vučić sve što su strani centri od njega tražili. Podmićivao ih je i šakom i kapom. Sa vlasti su odlazili Clintonovi, Trump, Merkelova, Kurc. Samo je on nastavio da krade pljačka. Ostavio nas je tako reći bez gaća, bez nade. Sve mu je to tolerisano kao stabilokrati. Europol i kriminalistička policija u Beču otvorili su 11.000 dosija građana Srbije i Crne Gore. Okupile su strane službe sve svoje resurse, identifikovale su 11.000 njegovih krimosa koji su počele da masovno hapse gde god ih nađu. Čutke, skoro nevidljivo, radila je gospođa Koveši, glavna tužiteljka Evropskog javnog tužilaštva. Kojot se uzdao u Ursulju von der Leyen da će ona da ga spasi. Kad ono i na nju su krenuli, opkolili, stavili pod istragom, čekaju da se joj stave i bukagije. I njoj i njenom suprugu, partneru u velikom finansijskom kriminalu. Kada je oboren sa vlasti, Miloševićeva porodica se rasula. Imao je sreće da je njegov brat Borislav Bora u Moskvi bio ambasador, da je bio važan čovek u federalnoj službi bezbednosti, pa je sredio da Marko, a malo kasnije i Mira dođu pod Moskovlje da žive. Kćer Marija se povukla na Cetinje, nikada više nije kročila u Beograd, ni na sahranu ocu nije došla šta čeka tiranin Vučić, koga kako cvili priteču strane službe da on to više ne može izdržati. Čeka ga kao i Miloševića zatvor. Grdno se tiranin vara ako misli da će ga spasti tramvestit Zagorka Dolovac. Kada je federalni sudija Sirika zapretio tadašnjem američkom predsedniku Nixonu da će ga uhapsiti ako ne preda trake sa snimcima njegovih razgovora. On se obratio advokatu Michaelu Mansfieldu, vođi demokratske većine u Senatu, tražeći savet. Pitao ga je šta da radi. Advokat mu je odgovorio, ništa, predajte trake. Nixon je platio ovaj savet sa 50.000 dolara i podnao je ostavku, ali se spasio zatvora, jer ga je naslednik Ford pomilovao. To bi mogao da uradi i Vučić, da spasi i sebe i nas. Shvata i on da se uzalud kurobeca osjeća da će pevati, kao što je advokat John Ackerman u kafani pevao pesmu u haškim sudijama. Molim te, oslobodi me i pusti me da odem, to će biti i njegova pesma. Njegova milica je u Nemačkoj. Danilo se sprema da ode u Ameriku, a za malog Vukana niko ne zna gde je. Neki poznati ljudi javno tvrde da su mu oni otac. Vučića to ne zanima. Njega strašno brine i užasava to što ga strane službe pritežu ispreda i od pozadi oči mu iskaču.